Chelsea. Dođi, Chelsea. O, moram da kakim. Joj, kako je slatko. Moram da kakim. Moram malo da kakim. Čekaj. Chelsea. Joj, što ide za vama, Milane? Dođi. Ajde, igrajte se. Piše moje. Te, moj. Neće. Na, hodi. Hodi, čekaj, malo ju snimam. Dođi, na, hodi. Chelsea. De pivot. Ja se odaziva. Ne, de. Ja se odazivam, pa šta je ona, nisam zapisala, ne znam šta je ona Milana. Treba ti tablete nešto kada ide imaju i dok su real koju ja moram iz Bihaća poslati ovamo. Pa ne mora, samo dok stirim ti je marka i dva. Eto, ako to ima... A samo mi je bitno da znaš šta je. Samo doziranje moraš znati. Dok stirim ti je marka i dva. Joj, što sam ja vesela. Dođi. Auto na vodu. Šta mi kažeš za doziranje? Moram to Milana pitati, jel dobro? Chelsea. Ne to dirati. Ne to dirati. Šta reče? Probiotik. Probiotik, to treba probiotik. Ono ti proline. Ne dok ciklim probiotik ima timpaline. Probiotik ide. Napiši, Alma. Oj. Dobro čutkala, ono većina bilodana Već. Chelsea. Jesse. Dođi. Antibiotike i još dan, 2 posto. Neki dan od 10 dana onda. Ovo za 7 dana. O, dođi, pusti je. O, nemoj. Chelsea, nemoj. Chelsea. Lutka, Chelsea.